Vi gledate emisiju Crno-beli svet sa Đorđem Vukadinovićem. Analitički, otvoreno i iskreno o Srbiji, svetu i regionu. Aktualne teme i kompetentni sagovornici. Na pravom ste mestu. Vučiću, da li si normalan? Daj nam pauzu neku da možemo da živimo normalno, te ne gledamo jedan dan. Hajde, odredi nam dan kada ćemo da te gledamo. Jer nam je muka da te gledamo. Zaližeš se kao tele i samo pričaš, pričaš. Ti si sreo, ne? Koga si sreo, muko? Pa da li ti vreda pišeš pisma? Pišeš pisma ko u srednjem veku. Tebe je neko da primi. S tobom neko da razgovara. Godine prolaze nervoznim korakom. Godine prolaze mi stojim. Evo, vidjeli ste prilog. Nema tajne ko će biti naš večerašnji gost. A bezbroj razloga da on to bude. Jer je on ne samo predsjednik jedne parlamentarne stranke i osnivač iste, on je i jedan od arhitekata, a izvođača radova 5. oktobra. On je čovjek koji je, kao u ovoj pesmi, tri cara služio, bio ministar u vladi, tri premijera, četiri resora vodio i, kao što rekoh, sada u ovoj situaciji, u ovoj atmosferi, kada se ponovo 13. aprila najavljuje veliki protest opozicije, 12. i 19. aprila vlast, režim najavljuje svoje velike manifestacije i mitinge, možda najzanimljiviji gost i sagovornik na sve ove teme, dakle političke i juče i danas, a i to što nas čeka sutra, Velimir Velja Ilić. Dobro večer. Dobro večer. Gospodine Iliću, ne znam sada odakle da krenemo, da li od ovoga što je, smo vidjeli u špici, u ostalom prilogu posle špice, gde vi, to je postalo viralno, što se kaže, i čuveno po društvenim mrežama ovaj vaš insert, ili da krenemo od te prošlosti koja, Boga mi, izgleda nije samo prošlost, nego i budućnost koja nas čeka. Znači, neko, vi kao neko ko je pravio 5. oktobar, kažem, bio ili ako ne arhitekta, ali svakako je on glavnih izvođača radova, može po nešto da kaže o ovome što nas čeka i što se sprema sada narednih nedelja u Srbiji. Ali hajde krenemo od ovog što smo videli u prilogu. Otkud vi kao tako žestoki kritičar Aleksandra Vučića, iako ste bili i ministar, ne u njegovoj vladi, ali u vladi Ivice Dačića, gde je Vučić bio zapravo prvi čovjek i prvi potpredsjednik, a sada, evo, slušamo ovo što slušamo. Dakle, kako je Velja Ilić od prvog praktično partnera, vi me ispravite ako grešimo, od prvog i najbližeg partnera SNS-a, kad se tek pravio SNS i postao, sam praktično najžešći ili najžešći kritičara SNS-a Aleksandra Vučića? Pa, znate kako, ja sam dobro upoznao taj metod rada Aleksandra Vučića kroz vladu i kroz moje angažovanje u toj vladi i jednostavno to isto sam ja uradio i za vreme Đinđića. Ja jednom momentu sam rekao ne više i otišao kući. Posle nisam hteo da uđem u tu vladu, a i ovde sam prelomio posle dugih mojih razmišljanja da mi nije mesto sa Vučićem i da nemam tu šta da tražim. Ta moja odluka je bila teška. Ja sam znao da će svi krenuti na moju jednostavno likvidaciju kao političara i na stranku koju sam ja vodio i na otimanje poslanika i na gubljenje dela ljudi koji su bili ključni i na gradonačelnike, predsednika opštine i tako dalje, koja je imala Nova Srbija. Ali ja sam bio spreman na tu žrtvu. Hteo sam da prvi povučem nogu i da kažem dosta. I posle me pogodila jedna priča kad je on mene na kraju rekao, ako nećeš u vladu, evo, uzmi te koridore i tako dalje. Ja sam rekao ne, kad sam video šta se tamo događa, što se i kasnije pokazalo i zašto postoje i dokumenti, da je najveći lopovluk koji postoji u Srbiji i kako se to sve radi i na koji način. Ja sam to više puta govorio. A onda su namerno, kad sam ja izašao, izmislili priču, Ilić se naljutio što mu Vučić nije dao. Dao bi on meni sve. Da sam ja htio da se vratim. On je slao njegove najbliže saradnike da me mole da se vratim. 2 godine mi nisu vratili radnu knjižicu i dokumentaciju i nisu me odjavili iz vlade. Zato što su očekivali da ja tamo se ponovo vratim, da podvijem rep i da kažem, evo,
dali ste mi tu fotelju, ja sam zadovoljan. Ne, nisam ja izašao zbog fotelje. Ja sam čovjek kome je dosta fotelja. Ali ja sam video da to ne vodi nigde. Prvo, ja u koaliciju nisam ušao s Vučićem. Mene je jedan dan pozvao Tomislav Nikolić, nas dvojica smo razgovarali sami i pričali. Evo, dobro bi bilo da napravi neka stranka. Evo, on bi kao Šumadinac, kao čovjek iz Šumadije, prvi put posle Obrenovića došao na čelo Srbije, da mi to podržimo. Ja sam to oberučke podržao i taj moj dogovor bio je sa Tomislavom Nikolićem. Ceo tim oko Tomislava Nikolića koji je bio, bio je za to. Ja se sećam u Sava centru, kad smo to obelodanili, ja sam dobio više aplauza od bilo koga kad su me predstavili tamo i Vučić je se okrenuo i rekao, ovi moji aplaudiraju više tebi i kaže nego meni. E, to je bila jedan signal da su ljudi iz SNS-a bili zadovoljni tom saradnjom sa Nikolićem i tako dalje. Odlaskom Tomislava Nikolića, ja sam video da se njemu sprema Svilen Gajtan, ja sam bio s njim u vezi. I video sam i u vladi kako se to polako sprema, kako se njegovi ljudi čiste jedan po jedan. Tako da Tomislav Nikolić je izgubio sve svoje ključne ljude iz vrha vlasti. Odjednom, umjesto Tomislava Nikolića, pojavljuje se neki tim, pojavljuje se kao ključni čovjek, vozač Jorgovanke Tabaković. Zamislite, vozač vozi Jorgovanku, umeđu vremenu završi fakultet i postaje ministar odbrane. Pa se vozač postaje ministar odbrane. Pa se, onda se on menja. S tim u vezi je bio neki vic ili ne znam, anegdote kada kaže zašto u vladi nema vozača, pa kada je svi odošli za ministre. I pa se jednu priču. Tu se pojavlja Vulin sada, zameni ovamo, pa razmene, on je ministar. Pa ministar odbrane postaje Vulin. Tu odjednom se pojavljuje Nebojša Stefanović, umjesto Ivice Dačića koji je bio projektovan da vodi ministarstvo policije. Pa se tu pojavljuju, na primjer, neki Marko Blagojević koji vodi financije za obnovu, za sve, obnovu zemlje, čovjek koji... Ja, odakle ga izvadiše? Ja znam odakle, iz nevladinog sektora. On je bio rukovodac CESID-a. Pazite, sad se iz NALED-a pojavljuje Brnabićka, koja u prvom planu ona ocenjuje ministre, daje, a na kraju ulazi u vladu kao ministar, a onda se govori, evo ona je, to je stav Amerike, morat će postane premijer. Ja vidim odno đavo šalu. Odoše ljudi. Pa Nemanja, ovaj mali Marko Đurić, pa ja ne znam odakle on izronio. Pa to je bio najsmotaniji čovjek koga sam ja sreo u mom životu. Ja sam ga ovako znao dobro. Jedan dečko, nikakav autoritet, nema veze s Kosovom, nema veze ni sa čim, s politikom. Ovo odjednom se pojavljuje kao ključni igrač za Kosovo. A tu je bio pre toga jedno vreme Vulin, pa onda Marko Đurić. Pa se pojavljuju neki ljudi, pojavljuje se čovjek koji nema veze s energetikom. Čovjek nema veze s energetikom. Pa Zorana dolazi u sektor građevine, gradi puteve, postaje graditelj, jedan ekonomista, to u istoriji nije bilo, vodi urbanizam. Pa se, vi sad imate, ona dobija sve nagrade i priznanja za katastar, sređivanje, elektronsku dozvolu, a ceo katastar u štrajku mesecima. Pa odete u katastar, tamo piše ne radi ni pisarnica. A ona umeđu vremenu dobija priznanje. A sve to je uradila Ana Brnabić preko NALED-a. NALED je jedno zlo Srbije, jer je potpuno imao zadatak da razori srpsku privredu i da prebaci određene firme u privatne ruke po nalogu nekih ljudi. Tu je Brnabićki brat koji vodi velike poslove. Energiju vetra oni koriste kompletno. Evo, dobili su ljudi kvote, iskoristili, a ne grade, ne rade ništa. Ne da se drugima koji bi to napravili, ne da se ta zelena struja, ne da se ništa. Odjednom se pojavljuje Nikola Petrović kao ključni igrač za energetiku, ključni igrač za alternativne vidove energije. Čovjek koji nema pojma o životu. Tu niču te centrale i tako dalje. Tu se razrađuje odjednom u putnoj privredi. Umjesto naših firmi koje su bile najelitnije, pojavljuje se Andrej Vučić, pojavljuje se neki nesrećnik dole iz Lazarevca, pojavljuje se neki iz Kosova. Da, sa severa Kosova. Pa se pojavljuju se ljudi koji nemaju, ja mislim da nisu videli
kako se pravi trotvara, kamo li autoput. I uzimaju ključne poslove i tako dalje. Ja vidim da tu meni nema mesta. Ja kao ministar građevine dobijam nalog da napravim papire i da radim autoput kao prioritet za Prištinu. Kako mi po našem ustavu možemo, i ja treba da odem u Prištinu i da sa ministrom Kosova potpisujem ugovor o zajedničkoj izgradnji. Pazite, da idem u Tiranu, da se dogovaram i sa Ramovom nekom ekipom oko izgradnje autoputa Drač-Priština-Niš. I to, ja vidim da to nije ni u prostornom planu Srbije. Ja vidim da je to kršenje ustava. To nije u strategiji razvoja Srbije. To nema ni jedan pravni osnov da Srbija uđe u izgradnju sa svojom pokrajinom i da njihovim ministrom koga u ustavu kaže takozvano Kosovo, takozvana vlada. A ja sa njima da sklopam ugovore. Meni Vučić kaže ima ko hoće. I onda se naravno Zorana, ona se pojavljuje tu, ona sve može, ona odlazi, sklapa te ugovore i tako dalje. Ja sam video da je đavo odneo šalu. Video sam lopovluk na svakom koraku. Naprimer, oni nisu znali da sam ja za autoput koji će Vučić sad za neki dan da otvori Preljina Požega. Ja sam svojevremeno raspisao tender. Najpogodniji izvođač je bio, ja mislim, 270 miliona evra. To se poništava i otvara se sa drugom kompanijom ugovor koji je 180 miliona skuplji od ugovora, a da ova firma koja je dobila posao na tenderu ulaže pismeni prigovor vladi i kaže zašto ste dali skuplji ako smo mi tražili da vam to napravimo mnogo jeftinije. I kad sam video te lopovluke, obilaznica oko Beograda, ja sam raspisao tender. Znate li da sam ja napravio jednu traku obilaznice i Ostružicu i tunel Straževica i sve to? I napravio sve tunele na drugoj trasi obilaznice oko Beograda. I mene je to koštalo po kilometru. Ja sam radio Rakovički nadvožnjak i sve ostalo. To je mene koštalo negde oko 4,5 miliona ta jedna traka evra po kilometru. U odjednom ugovara se. Predsednik tvrdi da je to vrhunski posao sa dve kompanije da rade obilaznicu, drugu traku, poluautoput, da se završi, znači samo druga traka. Na već ocrtanoj lokaciji i urađeni tuneli, 20 miliona evra po kilometru. Pa nemoguće, gospodine Iliću. Pa to je moguće, ali ja sam video da tu nema šta da se traži. I video sam kad ministarka Zorana Mihajlović, koja je videla da taj lopovluk koji je radio nje, Nebojše Stefanovića, blizak saradnik, neću kažem da je kum, mnogi su pričaju kum, pogodio puteve s nekim firmama, Koridor 10, i da su se pare odlivale na Kipar, a posle toga, od toga se najverovatnije radio Beograd na vodi. Ja sam dao zvanično krivičnu prijavu. Da, ja sam vidio tu prijavu. I dao sam i drugu krivičnu prijavu sa svim papirima. Ali ključni papir je bio što je Zorana Mihajlović napravila radnu grupu da ispita celu situaciju. I njeni pomoćnici i savjetnici su napravili izveštaj da se ukralo 24 miliona evra, opralo, izbacilo napolje. I ona... To je radna grupa ministarstva koje kad ste vi otišili. Tako je. I potpisali, i napisali, i sve završili. I to odbija tužilaštvo kao nema osnova za krivično gonjenje Zorane Mihajlović, jer je sakrila nešto, a znala je da to nije u redu. I vidi se da se dva puta plaćaju isti avansi. Vidi se da se plaća posao koji nije urađen, što se dokumentacijom tvrdi. Što su njeni saradnici napisali u tom izveštaju, koji je potpuno razrađen i tako dalje. I onda sam ja vidio da tu nema šta da tražim i vidio sam da je to jedan lopovluk i vidio sam gde nas to sve vodi i vidio sam da će ova država brzo propadne i tako dalje. Evo sad uzmite ko su izvoznici jabuka iz Srbije. Zašto je seljak propao sa jabukom? Sve iz ekipe, iz porodice Vučića i okolno njegovih. Tu je i ova iz Informera, oni i malinu, i ovo, i obaraju cene. To je, ljudi, vi ne možda shvatite, a niste bili u vladi. Ja koji sam bio unutra i video, evo tu Vulin dolazi. E, samo bi voleo SDPR da neko iskontroliše. Da se vidi šta se tu sve radilo.
koji su tu lopovluci, koje malverzacije, šta se tu pravilo i tako dalje. I zato što mnogo znam i video sam sve to svojim očima i čuo, zato sam rekao, beži odavde što te noge prenosi. Da, dobro, ovaj, vi, vama ne treba voditelja, kamo i sagovornik, ja znam da ste vi mogli ste ovako do kraja emisije, ali ste se puno toga rekli i donekle objasnili zašto ste izašli. Dakle, samo moram se vam vratiti na dve stvari. Jedno je vaša tvrdnja da niste vi najureni, izbačeni, ste vi otišli svojevoljno ili iz vlade, a druga, i time dementujete priču kako zapravo sad Velja se buni zato što nije dobio koridore ili ne znam šta to što mu je bilo. Kakve koridore, to me uopšte nije interesovalo. Dobro, to je ta jedna stvar. Druga stvar koju vas moram vratiti, bez toga što ovo nije emisija tog tipa, istražnog tipa, ali prosto kad se pomenu neke imena i neke stvari, treba biti, znači nema tabua, sve se može reći, svako se može kritikovati, ali vi ste pomenuli jednu trenutku Andreja Vučića u vezi sa putevima. Kakve veze ima i kako vi možete da dokažete ili da, na osnovu čega, kažete da je on vezi sa putevima. Ja znam da neki ljudi sa severa Kosova rade, imaju svoje građevinske firme i upleteni su u što drugo, ali recimo odakle vam sada i u tom poslu recimo ime gospodina Andreja Vučića. A slušajte, ja kao ministar nisam, trebao sam potpišem neke dozvole. I zato te, nikad nije Andrej dolazio lično i on tražio lično, dolazi Nikola Petrović. I on kaže, ovo je hitno, znaš, Andrej zvao, popizdove što ovo nije gotovo. Vas je jedno stvari, sam ja mali. Pa tako su uzeli mnoge firme, poklopali su putarske firme, uzeli su kamenolome, uništili su mnoge firme. Evo sad su progutali energoprojekt na kakav način. Najveći srpski gigant. I to je razbucano, uništeno. Aerodrom je izdat u neki zakup, niko ne zna. Air Srbija, to niko više ne zna koji gubitak pravi, gde leti, šta je uloga ostalih aerodroma. Ovo je potpuno privatna država. SDPR, odete pitate tamo ljude koji rade, oni vam kažu, joj nemojte, pa dolazili su ovi Vučićevi, sve to mora se, nemoj molim vas oko toga ništa i tako dalje. Pa šta će se gore da vidite otac ministra policije upada u hotel Šumadiju na Banovom brdu i otima vlasniku koji je redovno kupio. Sa torom od 300.000 evra u ovakvu rancu. Pa nemojte, mislim, pa to... Pa ministar je morao isti čas da podnese ostavku. Šta će njegov otac tamo? On je ministar policije. Ali oni više nemaju obzira. Oni idu... Pa ko pravi hotele na Kopaoni? Ko pravi hotele u Vrnjačkoj banji? Oni misle, mi to ne znamo. Pa sve se zna. A sve se zna i ne treba da ko pravi određene hidrocentrale. Ko pravi centralu na Limu? Ko? Ko? Pa ja znam ko. Znači, ta ekipa. Sve radi ta ekipa. Ko radi Beograd na vodi? Srpska mafija. Sa srpskim parama sa autoputa. A ništa braća Arapi? Ajde, kaki bre. Oni su samo maska kao Emirati, a Dinkić vodi tu masku i celu priču. Financije u državi vodi Dinkić. Siniša Mali, kome su ukrali kao identitet, kao i Andreju, pa mu neko dao 24 vile na Bugarskom moru, pa on to, jadan, ne može da se oslobodi. Ljudi, to je tuga i vi mu date da bude ministar financija. Pa pogledajte ovaj ekonomski savjet. Pa sve isti ljudi 19 godina. Znači, cijela Đinđićeva ekipa je prešla kod Vučića. Svi lopovi na jedno mesto. Ovdje ne treba nikakve istraga se vodi. Samo se pohapci cao taj tim. Nema istrage. Pa se. Dinkićev ceo tim je kod Vučića. Vesić je kod Vučića. To je Đinđićev bio tim. Siniša Mali, Đinđićev tim. Evo ga kod Vučića. Beba Popović bio je kod... Evo ga kod Vučića. Savetnik. I tako dalje. Pogledajte sad. Trivanka. Pogledajte celu ovu ekipu koja se tu sjatila. Došla. Cigare, Peconi, Pera, Žika, Mika, pa to je katastrofa. Pa to nikad nije moglo da bude da se jedan tim prešalta. Pa evo i Borisov tim je prešao. I Koštuničin, onaj Mihajlov, pa ovaj nesrećnik iz grada tamo došao sad i on liže skute da bi dobio neki dinar. Pa evo, pa pogledajte celu tu ekipu koja se tu našla. To je jedna kriminalna, interesna grupacija koja se okupila i jede Srbiju kao krpelj. Znate, krpelj je kad napadu i oni jedu, glođu, glođu, sve dok nešto ima. I to god
Đanje, ako se ne zaustavi, nema Srbije ništa. Ali tom gođenju, kako biste vi rekli, ili dovoženju te ekipe... Pa evo ga Krstić, pa evo ga Šaper, pa evo, pa ko je napravio Preletačevića? Ne znam ko je napravio Preletačevića. Pa Šaper i Krstić, pa komu je vodio kampanju? Pa ajmojte. Kome? Preletačevića. Pa to je tuga, pa ljudi moji. Ja znam neke ljudi koji su vodili i oni su posle i sami napustili ga... Tako da, ali zanimljiv fenomen Beo Preletačevića, u svakom slučaju to govori o tome kako se naši ljudi lako prime na neku novu foru i lako se primaju tako nekada na belo listiće, nekada na belog, ali uvijek nešto belo se pada. Ali ovo sam treba da vam kažem, sad ste vi tu mnogo toga ispričali. Moje pitanje ili potpitanje glasi ili neko ko nas gleda, dobro, gospodine Iliću, niste li vi učestvovali u pravljenju toga, u dovođenju toga na vlast, tada što kritikujete? Niste, kao što rekao, prvi partner, najbliži partner. I u onom periodu kada je ponavljam, ja sam doveo Nikolića. I zato ovu celu ekipu, ja Brnabić koji nikad u životu sam vidio, ja ovu ekipu, da Đorđević dođe, da ova ekipa dođe, da Marko Đuri, da Nebojša Stefanović, Nikolić je doveo u početku ozbiljan tim. Neki su otišli u ambasade da bi to počistili, a neki su nestali. Ceo taj tim je nestao, nema ga. Neki su i pokojni, sada se tu dogodilo, ali, na primjer, doveden je jedan tim koji je bio pripremljen da dobije vlast, a drugi tim da vrši jednu prljavu vlast i tako. Znači, vi ne poričite i ne odričite se odgovornosti ili zasluge, kako ga se gleda, za dolazak Nikolića, ali odričite odgovornosti za ovo što sada vlada. Ja sam ljut na Nikolića. Ne, čekajte, to znači drugo pitanje. Povlači. A to se sa tim se često spekuliše u javnosti, da ste vi bili bliski sa Nikolićem, evo sami kažete, doprinili ste njegovom dolasku na vlast, a i da ćete možda, i stvarno se pominje u medijima, posebno tabloidima režimskim, kako ćete vi sad ponovo nešto sa Nikolićem da pravite neku političku priču. Koliko tu ima istina? Nikolić je dužan prema građanima Srbije, a i prema nama koji smo ga podržali. Je li obećao nešto da to završi do kraja? Nikolić nas je uvukao u ovo, u ove fekalije, što kažu, i povukao se. On je dužan bio da sa nama ispliva iz ovoga i da Srbiju spase. Jer ovo je došla potpuno nova ekipa. Ja se sećam tih Nikolićevih ljudi, ja se sećam tih ljudi koji su bili u parlamentu. Njih sada više nema. Nema. Ovo su došli neki potpuno novi ljudi. Ja nikog od njih ne znao. Odakle su oni izronili? Pa zamislite vi, kad sam ja s Nikolićem tad pravio koaliciju, da mi je neko rekao da će Ana Brnabić da bude premijer. Zamislite da mi je neko rekao da će Vesić da se vrati, da će bude prvi čovjek Beograda. Da će da fiktivno vodi grad neki doktor nesrećni koji navrati ponekad tamo da neku izjavu o snegu, nešto mu rekli. Kućicama za ptice, otvorio na kućicu za ptice. Pa se jednu stvar, kuću za ptice jeste pravio i tako dalje. Zamislite da je neko meni rekao da će Trivanka biti u tom timu, da će u tom timu biti Krstić, da će u tom timu biti Šaper, da će Beba Popović biti u timu, da će Peconi vaskrsnuti, da će Nikola Petrović doći tu i Cane Subotić, njegov bliski rođak i tako dalje. To ja ne bih mogao da verujem. Ali eto, sad je država u đavoljim rukama. I zato je treba čupati ako postoji nešto, ako postoji neki način. Vidi se da ima Srbija oko 25% ljudi koji su mahazohisti, koji uživaju u tome. Ti sendvičari, ti botovi, ti nesrećnici, koji uživaju. Znate koliko su bili srećni onih 10% kad su naši Preletačevića da glasaju za njega? Znači, što veća budala, njima je sve draži. E, tako se i ovi oko Vučića ovih 25%. Ali to je 75% Srbije protiv toga. I sad ne da niko većini, a ta većina ne zna da se organizuje, da uzme ono što je sleduje, jer je većinski deo Srbije, tih 75%, izričito protiv ovoga, isto kao i ja. Moram da vam kažem, nije baš tako, ja radim ta istraživanja, vi ste upravo delimično, kada je to četvrtina ili ide to i do 30%, ali ne preko toga,
govorimo o ukupnom broju građana, odnosno punoletnih građana koji to podržavaju, ali kada je čovjek 70 ili 75%, stvar je malo drugačija. Tu imate otprilike isto toliko, 25 ili 30% koji su protiv, i imate polovinu koja jeste protiv, ali zapravo je utučena, demoralisana. Pa, koja misle su protiv? Protiv su, ali nisu ni za vas, mene, Marka, Janka, opoziciju. Nema veze, dajte nekog novog. Dobro, ne moram okay. Ja ne, da ne, budem znam, znam, ali spasite, imate pola Srbije koja kaže svi su isti ili ne, neću da se mešam u to, vidite šta se desilo. I sad tu dolazimo do odgovornosti jedne druge vaše. Znači, jedna je vaša odgovornost, zasluga, odgovornost kako hoćete, za dolazak ili smenu Borisa Tadića i dolazak Tomislava Nikolića. Ali postoji ova druga, o kojoj smo pričali ili samo smo je dotakli, vraćat ćemo se na nju, to je za dolazak 5. oktobra, za smenu Slobodana Miloševića. Dakle, vi ste na neki način učestvali u dve glavne smene vlasti, prave smene vlasti, ne mislim samo na izbore i promjene vlade, nego na ozbiljnu promenu strukture vlasti u poslednjih, evo koliko, dve decenije. Dakle, vi ste i 2000. godine, kažem, tu bili jedan od prvih ljudi, i na neki način 2012. dosta aktivno u tome učestvali. I bilans toga, možda je bilans toga i toga 5. oktobra, te 2000. godine, i toga 2012. je možda doprinuo od toga da imamo pola Srbije ili 40%, nije važno koliko, koji kažu, ma beži, sve to isto, ne mogu da se smaram, neću da se mešam. Ja mislim da je to loše, ali hoću da kažem, ima tu možda mesta i za neku samokritiku. Kako sam došao od toga da se pola Srbije, pola Srbije razočara i demoralno. Ali, slušajte, jako puno građana Srbije je bilo 5. oktobra za promene. Što ste i pokazali. Ja sam jednostavno poveo te promene. Što vi kažete, ja sam bio izvođač radova. Znao sam da to organizujem i zamolio sam da me puste da to organizujem svi koji su bili za promjene. Sam rekao, znači šta, priključite se, nemoj da smetate, ajde da to završimo. I ja mislim da sam to tehnički odradio izvanredno. Izveo to sve kako je valjalo. I očekivo da dođe jedna normalna vlast. Jeste vi bili među prvima i vaši ljudi koji su ušli u Skupštinu i u televiziju? Pa jeste, ali shvatite, ja sam neke političare tad jedva našao do ponoći da kažem da smo pobedili, ljudi, dođite, šta sada radimo? Jel, držimo narod na ulici, držimo sve, nema nikoga, ja tamo sedim, razgovaram, ljudi, da ih zadržimo, da im držimo pažnju, da ostanu do jutra, da ne bi neko... A znači, bilo i tada ništa su otišli tetki po lek, ili tako? Pa, i slušajte samo priču. Ja to shvatam. Ali to je bila jedna organizacija napravljena do savršenstva. Savršena organizacija sistema. Evo ja gledam sad... Pričite o 5. oktobru, tako? Da, o 5. oktobru. Evo ja gledam sad ulazak u RTS. To je tako bez veze. To je neka stihija nanela neke ljude. Uleteli unutra, ne znaju šta će sa sobom, ne znaju gde se nalaze prvo. Ja se sećam dobro. Mi smo sa RTS-om tada imali svoje ljude unutra. Pola RTS-a je bilo protiv vlasti, a jedna polovina je bila odana vlasti. Mi smo s onom polovinom dogovorili. Znači, mi upadamo. Vi preuzimate sve. Program počinje. Najavljuje se. To isto je sa studijom B. Mi smo unutra kad smo upali imali sav dogovor. Evo, ja se sećam, šta ja znam, Marko Jankoviću uzimaš studio B. Mi naprijed upali smo u studio u Košuti, ako nismo znali da upalimo struju. Oni što su pobegli, jednostavno isključili su sve. I niko ne zna sad gde je taj centralni prekidač. I onda smo našli nekog penzionera, ga dovedemo da uključi struju. Da bi mogli da uključimo studio. I da se obratimo narodu, da kažemo šta je bilo, šta se događa i tako da ostanu mirni, da nema mrtvih što se objavljivalo i tako dalje u Skupštini, ne znam, ima puno mrtvih, ima ovo, da kažemo istinu i tako dalje. Znači, ova stihijska sad, ovaj stihijski upad bez ikakve organizacije, bez ičega ne vodi ničemu. Drugo, mi smo tad imali izuzetnu saradnju sa delom policije, koji su bili već vrbovani i počeli s nama da sarađuju i da rade. Neki od njih su bili i na ključnim pozicijama. I određene institucije su bile uz nas, ja sam lično vodio pregovore, i dva pukovnika vojske su bili kod mene. Kad je general Pavković dobio nalog od Miloševića da dejstvuju, da u Skupštini ima mrtvih i tako dalje, ovi su javili, nije tačno, sve mirno, nema ni jedan poginuli, nema ni povređe, nema ništa i tako dalje. Sad, ja nikad nisam pričao o tome, ali evo sad priču. Nismo mi zapalili Skupštinu. Ja sam gledao kako ljudi pale Skupštinu.
A znate ko je zapalio Skupštinu? Ne. Oni ljudi koji su montirali da je Koštunica izgubio od Miloševića, jer su stolovi bili spojeni u holu i bilo milion lisića na tim stolovima, jer je trebala komisija OEPS-a da dođe da to iskontroliše. I oni sad, videvši da mi probijamo i ulazimo unutra, ne znaju kuće te listiće napakovane sve ovako i neko od njih zapali listiće. I ti listići uhvate zavese, uhvate tepih i tako da... A vidite, lansirana je potpuno suprotna priča da su to upali, da zapali demonstranti da bi prikrili da Koštunica nije pobedio, kao što znamo da jeste. Nije tačno, mi smo želi da se to prebroji, sačuva i tako dalje. Međutim, to je zapaljeno da nema... Znači, su ljudi iskupštili iznutra. Tako je. E sad šta se događa? Vidite, tačno da u jednom momentu svejedno, to je bila ružna slika, ajde se složimo. Bila je ružna slika. Jedno su zavese, drugo su one fotelje slike koje su nestajale. Počelo da gori, počelo gore zavese i tako dalje. A ne mislim samo da zavese bili ono iznošenje interijera. Pa dobro, to sad svugde ima lopova. Nemoj sad da shvatim. Kad vide svi da gori radnja, oni uđu u kradu farmerke. I to je poznato. Gdje god je neki haos, uđu lopovi da uzmu svoj deo. Njih ne interesuje politika, ništa. Ovdje je bilo i dosta pismenih lopova, koji su znali koje su slike bolje. Nema sad svugdje, to je moguće u jednom totalnom haosu. Sad prelazimo na drugi stvar, dovođenje Tomislava Nikolića. Tačno je da je u Srbiji bilo mnogo problema. Ja sam bio jezičak na vagi. Nikolić je pobedio sa 70.000 glasova. Ja sam pre toga na predsjedničkim izborima, ja mislim, imao oko 360.000 glasova. Imao sam negdje oko 9%, 9 zarez nešto, jednom sam imao 8-6. Da, ali govorimo protiv Borisa Tadića, 2008. Jeste, na prethodnim izborima imao sam biračko telo i tako da je. I onda sam bio jezičak na vagi. A to ste bili vi DSS kao zajednički kandidat? Ne, ja kao predsjednički kandidat. Da, ali koji je podržao i DSS? Nije zvanično me podržao, nije Koštunica zvanično izašao. On mi je dao podršku oči izbora, onako dao mi je podršku, ali nije me podržao, nije došao da se pojavi, da me podrži, nego jednostavno, eto. Ali šta se dogodilo? Ja sam odlučio, zvali su me da dođem kod Tadića na razgovor, da podržim Tadića, jer je se znalo da sam jezičak na vagi. I tih 70.000 glasova, kaži neke, bilo moje, a da je dobio 36.000 manje Nikolić, on bi izgubio izbore od Tadića. I ja sam se odlučio za Nikolića. Zašto? Što je Tadićeva vlast bila bahata. I kad sam se ja odlučio za Nikolića, tad sam imao velike povrede i tako dalje, ono glave, operacija, dva puta na ulici, probijena mi lobanja, povređen teško. Da, i to nije bilo jasno šta se tu dogodilo, ali sada ide ne. Policija čuvala, pa pustila onoga da me povredi. Taj je branio se ćutanjem, odrobio pokušaj ubistva i pobegao u Švedsku, naravno. Uzeo pare, branio se ćutanjem, nije reč progovorio. Sve je završeno na jednom ročištu, prihvatio kaznu, odležao kaznu i otišao. Uzeo pare i tako dalje. E sad šta se događa? Cijelu priču, jednu, protiv mene i protiv nas vodio je Miki Rakić. Miki Rakić je bio... Siva eminencija Borisa Tadića. Ništa se nije pitao Boris Tadić. On je bio neki tamo službenik. Miki Rakić je držao sve konce. Pa u bezbednostnom aparatu. Miki Rakić je doveo i Vučića na vlast. I sklonio Nikolića. On je mrzeo Nikolića. Miki Rakić, pokojni, kad je umro, ja sam imao tad sednicu vlade. Vučić je rekao, ovog časa je preminuo, primio je valjda poruku, moj veliki brat i prijatelj Miki Rakić. Sve je jasno. Da je isti tim... Znači šef kabineta Borisa Tadića. Tako je, šef kabineta Borisa Tadića. Znači bio je jedan tim koji je stalno vodio ovu ekipu ljudi koju sam ja nabrajao i koja je bila u svim vlastima. Oni su tim napravljen s polja koji uništava srpsku privredu, vodi financije, vodi privatizaciju, prodaje firme, pravi od Srbije prosto tržište i tako dalje. Evo, Srbija sad još malo neće imati pile više, a kamoli june. Evo, neki dan je bio podatak tamo kad su one nesrećne cisterne prevrnule Samoni, ako mi kaže, evakuisano, izvešte policije, evakuisano 360 meštana, seljaka i sela. 4 krave i 50 svinja. To dokazuje šta je srpsko selo doživelo.
I koji je... Više meštana nego svinja i krava. Pazite, mi ćemo da izvozimo meso, što priča ovaj nesretni ministar. Mi nemamo ni za Božić po prase da zakoljemo kad je srpski običaj da se zakolje prase i tako da. E, ja sam zato bio da se nešto promeni i ušao sam u tu vladu i učinio sve. Vučić je bio vrlo miran u početku kada je Tomislav postao predsednik. Do onog momenta dok mu Tomislav nije predao bezbednosne službe i tako dalje, da on sve vodi o tome, onda je uključio... To je koordinator službe bezbednosti. Tako je. Nikolić je prepustio stranku, prepustio službe bezbednosti, prepustio sve, Vučić je sve to zagazio, uzeo, doveo Nebojšu Stefanovića, doveo svoje ljude, doveo sad Batu Gašića, pre toga vodio neke svoje druge ljude. Kompletan Nikolićev tim je sklonjen. I okrenula se cela priča. Potpuno i ostvario se san Mikija Rakića da je samo Borisa Tadića smenio Aleksandar Vučić. A cela priča ostala je identična. Problemi identični. Evo, 7 godina se on gica tu sa nekim pričama kako vodi srpsku privredu. Koju bre privredu? Koju privredu? Šta pravi? Šivare po Srbiji da ljudi šiju za 20 i nešto hiljada. Gumaru u Zrenjaninu, koja je ekološka bomba u Srbiji. Još samo treba da napravi nuklearnu elektranu. I nema ništa dalje. Znači, dalje da nas uništi. Prvi smo po karcinomu u Evropi, po leukemiji. Znači, Srbija otmeno. Evo vidite ovih dana, nesreća jedna. Skuplja narod pare za još jednu magnetnu rezonancu. A mi se razbacujemo sa nekim fontanama. Pa 3 magnetne rezonance, ako treba da kupimo, ima da kupimo, da čovek na vreme dođe dobro, na pregled. Dobro, ja se upražaš danas. Ovih dana ministar Lončar se hvali u Skupštini. Ja mi bojkotujemo, ali ja to pratim. I kaže kako je zdravstvo napredovalo u odnosu na prethodni period. Nemojte gubiti vreme. Znam, znam. Smrtnost nikad veća. Jedna je smrtnost, druga je pravično, mi nemao lekara, ni srednjeg osoblja, ni posebno visokog. Dakle, svi odoše, a ambulante, domovi zdravlja gde je radilo 4 lekara, sada su spali na jednog lekara, neki se i zatvaraju, domovi zdravlja, jer nema lekara. Dakle, negde imate opremu, nemate lekara. Sveće da pobegne vani. Sestre odoše, ne samo lekari, medicinske sestre. Da, da, naravno. Iskusne. Odoše celi timovi. Znam. Evo, ja gledam u Čačku kod mene. To su bili fantastični lekari. Sada, vi u Čačku ne možete da operišete slepo crevo. Pa meni je dete se porodilo, ćerka, i dobila sepsu u Čačanskoj bolnici od carskog reza koji je urađen. Pa da li je to u 21. veku normalno da jedna žena dobije sepsu u 21. veku zbog prljavog, zbog neočišćenog, zbog nesterilizovanog, jer nema ko? Ja kad sam otišao, oni mi kažu, brate, mi ne možda stignemo. Toliko posla, a samo jedna sestra na tom odeljenju. Ne može fizički stignuti. I zato ljudi danas dobijaju sepsu, vraćaju se bolesti kojih se umiralo pre 100 godina. I zato je pitanje šta će s nama biti. Ali Vučić kaže, ali sve su to i prethodni zabrljali, pa onda eto, mi popravljamo. Znate šta, Vučiću su sve zabrljali prethodni, a on je 7 godina na vlast. A sve su krivi neki prethodni. Pa pazite, Zoran je pukao nadvožnjak u Čačku, koji je završen, rekonstruisan u oči nove godine i pušten u saobraćaj. I sad je pukla 3 stuba i sad ponovo mora sanirati, a pušten je pre nekoliko meseci. A ona kaže u novinama, pa to je radio loše, nekvalitetno Velja Ilić. A znate ko je otvorio nadvožnjak, ko je radio? Dragoslav Marković kad je bio, ja sam bio tad... student, ja ne znam šta sam bio, nije bitno, nemam veze s nadvožnjakom, a živim u ulici gde prelazi nadvožnjak, znači u toj ulici živim i gledao sam. I sećam se da ga je lično otvorio Dragoslav Marković, predsednik Skupštine tada Srbije. Pa se jedno stvar. Ali ona nema koga da napadne. Ona kaže, zato je kriv Velja Ilić, naravno, neće kaže, a on ne kaže, ja i moj nestručni tim ne znamo da uradimo ništa. Padaju nam potporni zidovi. Tunele ne znamo da napravimo. Svi nam radovi kasne. Padaju objekti. One zgrade, kako ih zovu, smrdljive zgrade, ovde što je pravila. Znači,
ženo, nisi za to i ukapiraj i skloni se, pusti da inženjeri rade. Evo sad u vladi, vi nemate nijednog inženjera. Da, to sam čuo. Inženjerski kadar. Ste videli koliko je Zorana brezobrazna? Ona počela inženjerima da oduzima licence. Pazite, udruženje inženjera Srbije, to je jako udruženje bilo. Ona kaže, to su ti projektori, ti inženjeri, i evo vidite kako se pomera, pada brdo i šta ja znam, obrušava se. Tako da je to poslužila kao izgovor zapravo da ukine, preuzme licence. A onda se javio Dmitar, tamo njen prijatelj, i on je prepravio projekte da bi napravio velike uštede, to za firme koje rade, i preprojektovao on. Ja se sećam, po novinama je to bilo, direktor koridora je uspeo velike uštede da napravi jer je preprojektovao. Znači, to su inženjeri su radili, uvijek je kada se inženjeri su radili posao. Tu se našao i neki nesreći koji je od SPS-a bežao, Branislav Ivković, profesor, koji je zadužen bio za organizaciju gradnje, on je sa svojim sinom napravio neku dobru firmu i zajedno s njima talio se, prepravljao projekte, pravio uštede i tako dalje. Tako da tu ima svega. A onda ministarka kaže, to su inženjeri loše projektovali, a sad šta ja tu... Ministarka nema jednog inženjera da vredi, da je putar, da vredi. Ima jednog putara koji je bio i kad sam ja bio ovaj Poledica. Drugi tamo ja nisam video stručnjak. Ja se sjećam, svi koje smo mi nazivali brevi šarlatani tamo sede, nismo ih znali kućemo, evo sad su isplivali na površinu. Pa da li vi verujete da je njoj koridor 11 izgradnju ispred ministarstva bila zadužena, ja se ne znam kako se gospođa preziva, koja je, ja mislim, bila tužioc ili je pravnik po struci i rado. Ja meni kaže, jo Ilić, ja se ubiknem, silazim iz koridora. Ja kažem, pa ti ne date ništa u koridoru, možda sedite tamo i 100 godina, vi nemate nikakvi efekat što ste tamo prisutni. Pa sjećate se ministarka otišla u Grdelicu. Pa znate li da to u Grdelici je loše urađeno i sada? I može sutra se pusti, kaže, pustit će se i nek se pusti. Ali to nije garancija za budućnost. To će kad tada bude problem Srbije, jer nije urađeno kvalitetno, nije urađeno onako kako Bog zapoveda. Sve ste lijepo rekli i mogli bi se tako do ponoći, ali nekako ste mi eskivirali ili smo možda otišli na drugu stranu na moje direktno pitanje da li postoji mogućnost i koliko mislite u tim glasinama da biste vi sa Tomislavom Nikolićem mogli da pravite neku političku priču. Pa znate kako, ja očekujem Nikolića. Vi ste rekli da ga smatrate dužnikom za druge Srbije. Ja očekujem Nikolića da se opameti, osvesti, da ne ostane dužan narodu. Sve će proći, a ljaga će ostati. On je ovo doveo, on mora pomognati iz ovoga izvadi. Ja ću pomagati i zato pomažem da se ovo promeni, da se što kad će traje. Ali i tu će se okupiti, i napravili smo taj Nova Srbija, osnivač nacionalnog centra, koji je vrlo bitan. I tu dolaze mnogi ljudi koji mnogo znaju. Mnogo ljudi. I ti su ljudi nacionalno orijentisani. Nećemo dozvoliti da nam nacionalne stranke, kao što je monarhistička stranka, pravi Vučić sa nekim dečkom iz Sombora. Ja nisam čuo niko da je bio za monarhiju. Monarhiju iz Sombora, da je to važan centar. Ili da mu neki Čikiriz na Ravnoj Gori, koji je državni sekretar u Ministarstvu pravde, organizuje ravnogorski pokret sa još nekim drugima. I zamislite, Ministarstvo pravde prošle godine na Ravnoj Gori, evo sad će ponovo biti u maju proslava, došao sa vozilima, Ministarstvo pravde piše na kombijima, dovezo sokove, kape. Pa znači, ja se radujete, evo kako je ta monarhistička ideja procvetala. Pa ste, to je Vučićeva priča. Ili ovo sa ovim nesretnim Mišom Vasićem, on pravi neku desnicu srpsku, a Miša Vasić, svi mu ljudi rade po ministarstvima. Njima je, evo, Đorđević mu sponzoriše knjigu koju piše. I film, znači ima film. Film. E, pa to je smješno. Ljudi, niko u Srbiji ne zna ko je taj čovek. Snima film o njegovim tobože zaslugama. Da, vi ste kritični, naravno, i prema aktivnoj opoziciji, ali isto tu neko može kaže da je to kiselo grožđe, to je da možda oni vas malo popreko gledaju ili nerado primaju, pa ste onda vi krivični prema njima. Naravno, vaša oštica je na Aleksandru Vučiću i na SNS-u, nije sporno, pa vama su, ja sam bio svedok kako su obrstili poslanički klub i kako su kadrove, što kažete, što ste imali u organizaciji i po unutrašnjosti devastirali, ali to govori o prirodi te vlasti. Dakle, dok si s njima i dok ćutiš i vežeš koja ti paša kaže, sve može. Kad se pobuniš, onda
onda ti sve uzmemo i još te stavimo na stup srama. Ali govori to malo i o našim ljudima generalno, mislim, ne govorim samo o vašim, nego o našim političarima, o moralu tih ljudi koji tek tako lako dok je bilo slasti i časti od članstva u ovoj vašoj stranci, ili tako, u Novoj Srbiji, onda je bio dobar Velja i dobra je bila Nova Srbija. Kad je Velja krenuo u opoziciju, odjednom od pet poslanika ostade jedan. Pa znate kako, ako poslanik u parlamentu ubije čoveka i ne odgovara i to stoji u fioci i bude oslobođen, šta možda očekujete od njega nego da izda neko koga skriva? Čovek koji je ubio čoveka, nije odgovarao... Kako bi ubio, mislim, pištoljem ubio, šta je? Ne, kolima ga ubio. Nije odgovarao. Nije platio kaznu 100 dinara. Ništa. Čovjek ubio čoveka koji je držao sina za ruku, ubio ga i nije odgovarao ništa. I pa se, šta možda očekuje drugo nego da izda? Šta možda očekuje to čoveka od žene koja, na primjer, proneverila tamo za obdaništa nešto i kad se pozvali na informativni razgovor, rekli mu da ćemo ti podršku, ali možda sarađuješ sa nama. Evo, oteli su onog Jutku nesrećnog tamo iz Brusa koji je bio moj gradonačelnik. Jeste on je vaš kadar. I vidite, moj kadar, jeste. I onda su bili u novinama naslovi poznati biznismen iz Brusa prešao u SNS. Ne znam da se sećate, u Vučićevoj kampanji. Kako ne, kako ne. A sad je to nečasni neki koji je tamo popadao vene. Neki Veljin kao. I Veljin kadar, a on otišao pre 3-4 godine. Pre 3 godine. I pa se jedno sad. Znači, onda je bio veliki biznismen, poznati u kampanji predsjednika Vučića, a sad je neki Veljin tamo. Ili, evo, ja sam bio nedavno u Vranju. Neki nije bitno, ubijen je tamo čovek, Boga mu dušu prosti, u Rotterdamu, ja mislim, i nije bitno. Pre 12 ili 15 godina on je mene sačekao i da me odvede u neki restoran, da im pokaže gde je taj restoran, da ne bi ručao sam, te sam trebao se sretnem s nekim ljudima i su rekli doći jedan momak da te odvede vozilom. Izašao je svim novinama kada on ubija da je narkodiler, da je bio telohranitelj Velje Ilića i tako. A niko ne kaže da je pre godinu dana radio sa Andrejom Vučićem na autoputu. E, to niko ne kaže. I da je jedan od izvođača u toj autoputskoj organizaciji. Jel me razumete? Razumem. Ali su se setili pre 12 ili 15 godina da je sačekao Velju Ilića i uveo ga u restoran. I prikazali sliku kako ja ulazim u restoran, on stoji iza mene. Gospodin Ilić, pošto nam ova muzika podsjeća da je emisija pri kraju, a mi smo tek na početku naših tema. Sad kad pušete crtu posle svih ovih godina i u politici pa i u životu, da li nešto, šta biste sebi zamerili? Ok, rekli smo šta znači ovima, onima, bivšima, Đinđiću, Tadiću, Vučiću. Da li ste mogli nešto drugo i bolje uraditi? Ja bih preporučio mladim ljudima da beže što dalje od politike. Ako ste pošten, ako želite dobro svome narodu, samleće vas mašina nepoštenih ljudi, pokvarenih ljudi o kojoj sam govorio, koji će vas ubaciti u mašinu. Evo, ja sam rekao da ste manje kraduckali, razumeo bih vas, ali mnogo ste krali, brate. E, oni kada, onaj ministar koji kraducka, odmah su spinovali. Obrnuli, da, odmah su obrnuli. I tako dalje. I onda ispao se jedan lopov, svi su me proveravali, jedan dinar nije nađen da nije u redu i tako dalje. Ja sam jedini koji imao petlju da kaže u lice, evo, i sad imenom i prezimenom, ja ne krijem se, ni za koga ne bojim se, nikoga sem onog Boga. Uvek sam želeo da pomognem narodu, da nešto učinim dobro za svoj narod, za svoj kraj. Dobro, jeste nešto pogrešili, to vas pitan. Pogrešio sam. Šta? Mnogo sam pogrešio. Što sam trebao to smeće posle 5. oktobra da izgazim do kraja i da sam ih tad izgazio, a imao sam šansu. Sav narod je to tražio, neki političari nisu želeli i neki izvana nemojte lustraciju, nemojte ovo, nemojte. Da su ta govna otišla u kanalizaciju, mi bi danas imali normalnu državu. Pošto nisu otišla u kanalizaciju, nego su na vlasti. Tad je Vučić bio ministar informisanja. E, a sad pričam kakvi su mediji. Prema tome, to je trebalo da ide u kanalizaciju. A nije u kanalizaciju, evo šta smo danas doživjeli. Znači, pogrešio sam što jednom mora neko da preseče i da počisti sve do kosti. Evo, ja prvi za sebe kažem. Ne treba da budem više nikad ni u kakvoj vlasti.
Ja ne treba budem ni ministar, nikakav član vlade, ništa. Možda neki savjetnik, ako nekom treba moj savjet. Besplatno. Savjet, da nekom posavete. A ne treba budem u vlasti. Ali znam ko može da vrši vlast dobro. Znam da pomognem da se promene urade, da se napravi. Učestvovao sam u najvećim projektima u državi. Ja sam bio inženjer u vladi. Ja nisam rešavao te političke stvari. Ja nisam rešavao pitanje granice. Ja nisam rešavao pitanje Kosova. To nije bio moj problem. Dobro, ja sam... ali ste vi potpisivali Južni tok između ostalog i tako dalje. Jesam potpisivao Južni tok. To je jedan tema koju nismo stigli da... I ponosan sam na to. I to je trebalo se napravi i da je bilo, da su malo mudri bili, mi bi ga do sad imali i držali ventil za celu centralnu Evropu u našim rukama. I to je dobro. A to su vam prijatelji između ostalog i iz Brisela to stavili... Kao minus što sam potpisao prodaju NIS-a Rusima, a ne OMV-u. Nama i vama minusa... Zato se Dinkić bio za priču i ova gospoda iz Beograda bila je za priču da se proda OMV-u, odnosno, a vi znate da je Pacoli gazda OMV-a, mi smo Šiptaru trebali da prodamo NIS, rafinerije i sve ostalo. I još nešto. Meni je ostalo u duši zapamćeno. Da su mnogi ljudi glasali za ulazak Euleksa, a evo sad vide gde nas je to dovelo. I još su aktuelni u vlasti. Ja sam bio protiv Koštunica i naši ministri bili su protiv. Ostali su bili za. I tad je Kosovo ušlo u sunovrat. Imali smo veliku podršku Rusije i Kine da održimo to i da to opstane i ostane kako valja. Nismo uradili. Imao sam jednog plaćenika koji je radio na području Zapadne Srbije i Centralne Srbije, Boška Obradovića, koji je primao platu da me pljuje svaki dan. Koji je fašističkim metodama išao na moju kuću, na moju familiju. Lepio etikete Ilić i baš iz Čačka. Lepio plakate, lepio... Ilić ili mi, Ilić ili ovo. On je samo radio na meni i tako je stekao i evo gde je došao. I taj mi je naneo više zla nego Slobodan Milošević. Probali smo sve tribine. Kako mislite će završiti ova priča? Ne mislim samo 13. aprila, nego uopšte ovo sa vladavinom Aleksandra Vučića. Pa znate kako? Znači, da li mi možete kada i kako? Vladavina Aleksandra Vučića je završena. On pada na svim poljima. Da li će se srušiti za godinu dana, za 6 meseci ili za 2 godine, nije bitno. Ali je kraj. Došao mu je kraj. On je pušten iz vodu od svih relevantnih faktora u svetu. Mislite? Znači, on je politički penzioner. Znači, Aleksandar Vučić može sada pričati šta god hoće. On više ne postoji. Ovi još nenormalni koji glasaju za njega, sendvičari, botovi, koje on dobro plaća i kupuje, ovi iz javnih preduzeća dok se ne upamete i tako dalje, ali je vrlo rizično to sad, 13. Imamo jednu situaciju na Kosovu vrlo nezgodnu. Može kod iskoristi, može Vučić u zadnjem trzaju da uradi neke provokacije sam na tom protestu, pa da izazove probleme, a u tom momentu da naiđu neki dole na Kosovu da grunu, pa da izbije sukob, pa da sutra kaže, evo vi ste pravili u Beogradu bahanalije, pa smo mi izgubili, a on posle stačijem da to potpiše, što i jedva čeka da se nešto dogodi. I što mnogi kaže da je dogovoreno. I dogovoreno se neki incidenti izazovu i tako dalje. Treba sve izanalizirati. Naravno, treba izaći, mirno protestovati. I ona deca koja su protestovali u 29. novembru, naučila su Srbiju kako to rade. Seli, mirno protestovali i tražili zahteve da im se ispune. Vučić mora da sedne s opozicijom da razgovara. A ovo što radi pojedinac iz opozicije, na primjer, taj upad u RTS, onom testerom, to je dat povod. To kao da je neko za pare odradio. Ja ozbiljno, sve više što to gledam, sve više sam ka toj ideji, da je neko bio plaćen da izađe napravi incident uoči ovog najavljenog velikog protesta. Jer, znate kako kažu za jednog političara tu u toj ekipi? Kaže, to je projektil koji ispališ, a ne navodiš ga. Ne znaš gde će da udari. E, tako ima tu u opoziciji problema. Opoziciju mora da vode kao i poziciju ozbiljni ljudi strateški da budu razrađeni određeni potezi, da se zna tačno u određenom momentu šta se radi, mirnim putem, ne može se ništa uraditi krvoprolićem, nasiljem, to vlast jedva čeka,
nasilje, to je hrana, to ako hoćete sad, Vučića pomognete, samo izazovite nasilje. I vi ste mu pomogli do neba. On posle može da uradi što god hoće. I pokriće sve sa tim nasiljem. Gospodin Ilić, ja moram da završavam. Vama hvala na gostovanju. Bio je to Velimir Velja Ilić, učesnik i svedok praktično, jedan od najaktuelnijih i iz prve ruke svedoka sve što se dešava u Srbiji i oko Srbije poslednjih 20 godina. Mi se vidimo od sledećeg utorka u isto vreme na isto mesto.